bit će još uspešnije. Mi smo najjači. Munga šiker alapija. Duga, zanimljiva, sjajna. Nahez, kemen, šosu. Bilo je dobro. Zadovoljan sam prikazan. Tolu šajboš, menjim to van. Pokazali da možemo. Borba, želja, htenje. Dobra, bolja, najbolja. Zadovoljan sam prvenstvom. Tudjuk, miči, nauk. Dugo, teško, uspešno. Dobro, bolje, najbolje. Uspešna, dobra, duga. Teško, dobro i uspešno. Sreća, uspeh, radost. Dobro, idemo dalje. Uspešno, napeto i sjajno. Dugo, teško, uspešno. Bilo je dobro. Dobro odrađen posao. Nam je ulkestik da je ulfajestik.